Bejzbol reprezentacija Srbije osvojila je prestižni pozivni turnir International Baseball Challenge koji se tradicionalno održava u Americi, u Indijani, pobedivši u finalu upravo reprezentaciju Severne Amerike. O ovom uspehu izveštavali su i mediji u Americi, među kojima su The Times i Sports. Naši gosti su Momčilo Kojić, selektor od bejzbol reprezentacije Srbije i Milan Zonić, predsednik Bejzbol Saveza Srbije. Dobro jutro, dobrodošli i čestitam na početku. Hvala. Hvala puno. Pobediti u finalu reprezentaciju države u kojoj je bejzbol jedan od najpopularnijih sportova je onako priličan uspeh. Kakav je osjećaj? Pa da vam kažem, osjećaj je fenomenalan. Euforija je bila odmah na terenu prisutna. Svi koji su nas pratili u Srbiji su takođe bili vrlo obradovani tome. To nije bilo očekivano, moramo priznati, jer smo tamo otišli kao zaista outsideri na celom tom turniru. Učestvovali su reprezentacije koje su bolje rangirane od nas u samoj rang listi, ali smo uspeli da napravimo to veliko iznenađenje i svi su sa velikim zaprepašćenjem gledali kako osvajamo taj turnir. Šta se to znači za Savez? Moram samo da naglasim da je ovaj uspeh postignut uz pomoć naših igrača koji žive u Americi. I samo učešće na tom turniru je velika stvar za nas. A ovom pobedom samo nam rastu ambicije sada. Sad je plan da se sledeće godine na evropskom prvenstvu uđe u A grupu, to znači u 10 u Evropi. I sada izgleda da imamo realne šanse da se to i dogodi. Pa po ovim rezultatima da. Gospodine Kojiću, vi ste ovo očekivali, najavljivali, kako ste predvideli ovu pobedu s obzirom na to da su svi govorili da je to kod vas samo jedan onako sportski optimizam? Ja pokušavam u svakom trenutku da izvučem 150% mogućnosti naših igrača, jer 100% definitivno nije dovoljno. Druge reprezentacije su kvalitetnije, bolje rade, duže postoje, duže se igra bejzbol u njihovim zemljama, ali sa puno vere u sebe naši igrači su u stanju da naprave i nemoguće. Hvala vam što ste doneli pehar u studiju. Zato smo tu. I sada on ide u Savez. Da. To je možda i najlepši pehar koji smo dobili. Na koji način mi možemo sad kao država da iskoristimo ovaj ogroman uspeh? Pa, ja moram odmah da naglasim, pošto ima jedna fama kod nas u zemlji, da država ne pomaže sport, pomaže. Nama pomaže Ministarstvo sporta Republike Srbije, kao i grad Beograd i čak i po drugim gradovima gde se igra bejzbol. Znači, daleko od toga da mi nemamo pomoć. Naravno, svakom treba uvijek više para, to je čuvena priča, ali... Najvažnije je sad, posle ovog uspeha, da nastavimo sa radom sa decom. To je i najteži deo, ići po osnovnim školama, pošto je bejzbol u konkurenciji, znate da smo mi u svim tim kolektivnim sportima sila. Tako da teško je dovesti ih na naš bejzbol teren, ali je moguće, to se vidi i po ovom rezultatu. Tako mogu samo da se nadovežem na ovo što je Milan rekao. Ovaj uspeh koji smo postigli, kao i osvajanje prvog mesta u C grupi pre dve godine, ne bi bio moguć bez velike pomoći naših kolega i drugara koji rade sa mlađim kategorijama i ja bih zaista želeo da ih pomenem, jer je to zaista jedan timski rad i timski uspeh. Nikola Vučević se bavi juniorskim kategorijama i kadetskim, Popović Miodrag, Đorđe Ajduković, Vladimir Bursalj, znači to su ljudi koji se bave decom u Srbiji i koji ih nauče da bacaju, hvataju, udaraju loptu, a onda posle meni je vrlo lako da radimo na seniorskom nivou. To sam i ja radio, iako sam predsednik bejzbol saveza. Koliko je deci interesantan bejzbol? Jako. Jako, to je malo i pred... A gde pronalazite, dobro, talente pronalazite na treningu, ali kako oni čuju za bejzbol? Tako što idemo po osnovnim školama. Naravno, ima i po preporuci. Mene često zovu telefonom prijatelji, rođaci, čija deca su čula za bejzbol pa hoće da igraju. Ali najvažnija je taj rad po školama, jer tad ih dođe dosta na te prve časove i onda se vremenom iskristališe ko je talentovan, ko nije. Mada, u principu... Koliko brzo to može da se primeti? Pa, može brzo. Može vrlo brzo. Na trening 2-3 se stvarno vidi ko ima potencijala i ko šta može da uradi, ali su potrebne godine rada da od tog talenta postane i kvalitetan igrač. Jer bejzbol je kao igra. Zato deca vole bejzbol. On je kao igra, ovi rekviziti. Imamo ih ovde, loptica, palica, naravno, najpopularniji rekvizit kod klinaca, udaranje, trčanje po bazama. Njih sve to asocira na neku igru, interesantno im je. I ako bejzbol može da bude, kada ne znate pravila, neinteresantan za gledanje, oni posle 2, 3, 5 treninga već igraju utakmice. I samo još da nadovežem, oni kada prvi put udare loptu, ostanu zauvek u bejzbolu tražeći taj osjećaj tog prvog udarca. Žele još jednu, daj mi još jednu loptu, daj mi još jednu loptu. I onda tako ostanu zauvek u bejzbolu. Je li ima jednako devojčica kao i dečaka? Ima. Mi kada idemo po školama, mi u prvom talasu
podjednako tretiramo i dečaki i devojčice. Jel na početku zajedno i treniraju? Do 16. godine su zajedno. Da. Kasnije, kada idu ka juniorskom uzrastu, ženski bejsbol faktički je softball u stvari. Tako da mi s kolegama iz softbola mi tu decu kasnije pripremimo ih za to. Da, mislim, to je slično. Samo je malo veća lopta i malo su kraće baze, ali to je to. Međutim, nema mnogo baš terena za treniranje bejsbola, bejsbol terena u Srbiji. Pa ima jedan na Diciganliji, pravi bejsbol teren po svim svetskim standardima. Mi se jako trudimo da u Novom Sadu napravimo jedan, pošto tamo ima puno igrača. Novi Sad je postao centar, rasadnik talenata i većina reprezentativaca su upravo iz Novog Sada. Da. Značilo bi nam da imamo bar dva. Pošto ovi manji gradovi Zrenjanin, gde se isto lepo radi s decom, nije možda realno da svaki... Ali za decu i ne treba pravi bejsbol teren. Deci je dovoljan fudbalski teren. Kad se pređe u seniorski uzrast, onda je već to neophodno. Pravi teren. Hajde još malo se vratimo na ovaj turnir. Šta je bilo najteže? Najteže je bilo proceniti talenat svih igrača, pošto smo se, kao što je Milan rekao, sastavili tako što smo poveli 12 igrača iz Srbije, a tamo nas je dočekalo 10 igrača Srba iz Amerike. I trebalo je napraviti tu jednu koherentnu ekipu, proceniti talenat, koliko je ko sposoban, a za to smo imali samo jedan dan i taj dan je padala kiša, tako da je bilo katastrofalno odrediti trening. Srećom, oni su svi dobri igrači, tako da on je imao slatke muke kao trener da ustanovi ko će da igra na kojoj poziciji i tako, ali... Ispostavilo se na kraju da vam je dovoljan jedan dan i to kišni da dobro procenite tako, i napravite ekipu. Imali smo sreće što je sistem takmičenja takav bio da 4 igrali su Hrvatska, Slovačka, Srbija i North College, taj američki, da faktički bez obzira na prva 3 dana svi igraju polufinale. I onda mi koji smo izgubili faktički u grupi 2 utakmice, tad smo i znali otprilike kakvi smo, ko će šta da igra i u polufinalu smo pobedili Hrvatsku. To je bila prilično dramatična utakmica. Jeste. Mogu da kažem da smo ih nadmudrili pre svega jer smo dan ranije stavili jedan drugi sastav, a za taj dan smo sačuvali najjače igrače, a oni su oba dana igrali u istom sastavu i naši najbolji igrači su uspeli da izvojevaju tu pobedu. I da nam donesete ovaj pehar iz Amerike. Da. I tribine su bile pune. To je zanimljivo. I naš konzul u Chicagu je došao na utakmicu. Ja ga pozdravljam. On je sjajan čovek. On će pomoći tim našim igračima da dobiju naše državljanstvo, da bi igrali sledeće godine na evropskom prvenstvu ovde u Evropi. Za nas. Je li ovo loptica iz Amerike? To je poslednja loptica sa kojom se igralo, odnosno loptica sa kojom je osvojen ceo turnir. Poslednji aut, takozvani, je napravljen sa tom lopticom. I ja sam spreman da vam tu lopticu poklonim danas i ostavim, jer će me to obavezati da što pre osvojimo jedan novi turnir, da ja imam ponovo jednu lopticu da čuvam za uspomenu. Evo, a mene će obavezati da vas pratim u buduće i to pomno. Mnogo vam hvala što ste bili naši gosti i naravno čestitke i Savezu i vama lično i celoj ekipi, svim igračima i svima koji su doprinili eto da nam donesete ovaj lep pehar. Mnogo sreće u budućnosti, samo pobede da nišete. Hvala puno, Marija.